За најефтиније коинци за FIFA Mobile, FIFA 18-19, NBA 2K18-19 и за разне остали игрице посетите сайт 5mmo.com, линк е во опису видеа. Такође во опису свакој клипа имате 5% купон код STEX за куповину. DeMarcus Cousins извоз земљотрес у NBA лиги. Потписује уговор на једну годину 5,1 милион долара са Golden State Warriorsima. И све било окей. Ali da, to su Golden State Warriorsi i sada imaju 5 igrača, 5 All-Star igrača u prvoj petorci. Stvarno, neverovatno, internet je eksplodirao, a navijači Golden State-a se naravno raduju, dok drugi navijači žale ili pljuju po NBA ligi, po NBA igračima i po Golden State Warriorsima. Ali u ovom klipu pričat ću o Cousinsu, o NBA ligi, NBA pravilima i zašto Golden State Warriorsi i Cousins uopšte nisu krivi u ovom slučaju. A po nekim informacijama nije dobio nikakav ugovor ni od Pelicansa, ni od Lakersa, ni od jednog jedinog tima u NBA ligi. I svi znamo kakav je Cousins u glavi, luda glava, a ima 1000 podstanara u svojoj glavi, tako da uopšte mi nije iznenadio ovaj njegov potez. Potpisao Golden State Warriorsima, zašto to radio, zašto je jednostavno tvrdoglav, a Pelicansi nisu ponudili max, Lakersi ga nisu pojurili i rešio je, ako niko neće ponudi ugovor, onda ću sve da isjebem i da odem u Golden State. I potpisao je ugovor 5,1 milijuna, mislim to je za njega apsolutno ništa, kao i za Golden State. Mislim, njemu se da kare sigurno još 5 milijuna da je znao da će ovakvu odluku donese, platili bi ga bukvalno kare i Durant i Thompson i Green. Ali Cousins je ovim potezom otežao mnogo više put drugim timovima i Golden State je postao verovatno najbolji tim u istoriji košarke. Znači ovo što oni imaju je stvarno neverovatno, jednog od najboljih playmakera, najbolja po meni dvojka, najbolji šuter u NBA ligi posle Stepha Curry-a i najbolja dvojka posle James Hardena, Kevin Durant, odmah posle Jamesa, jedan od najboljih igrača trenutno, Green, veoma dobra četvorka, zahvalna, radi sve i u napadu i u odbrani, van terena, na terenu, i DeMarcus Cousins, najbolja petica NBA ligi, najbolja petica na svetu. Naravno, Cousins je povređen, pa je možda zbog toga prešao takođe u Golden State, zato ga možda nisu hteli neki drugi timovi, pošto posle te povrede razni drugi igrači koji su imali tu sličnu povredu, nisu bili isti kao pre, pošto je mnogo zeznuta povreda. I naravno, kada je Cousins prešao u Golden State Warriors, mnogi su pljuvali, pa zašto je ovo liga dozvolila, zašto onda liga nije dozvolila ovaj prelazak, to je trade Paula u Lakers sa Kobijem. Postoji jedan razlog, taj trade Paula u Lakers je bio trade i trade liga može da spreči. DeMarcus Cousins je bio slobodan igrač i to liga uopšte nije mogla da spreči, pošto to nije jednostavno u pravilima dozvoljeno da liga sprečava potpis nekog igrača. Znači, igrač sam bira za koji se tim da potpiše i to je sasvim legitimno što uradio Cousins. E sada, nama je neobično zato što je jedan takav igrač, jedan od najboljih centara u ligi, to odlučio. Odbacio je cel taj novac i prešao u Golden State Warriors. Da li će NBA Liga da mijenja ovakva pravila, iskreno nemam pojma. Ali kada je Cousins ovo uradio, ne bi me čudilo da sledeće godine uradi neko drugi. Tako da neki drugi superstar, naravno i napravi neki drugi superstar tim za mnogo, mnogo manje para. Prihvati 95% smanjenja plate i potpiše za neki super tim i tu se onako napravi odlična ekipa koja će srušiti Golden State. Možda čak neka super ekipa sa sledeće godine u Bostonu, ne pojma ni ja, ali tako na neku foru. Tako da Cousins ovde znači uopšte nije kriv. Zašto je Cousins, da kažem, Snake V2 posle Durenta? Po meni zato što je ostavio Davisa i Davis to nije zaslužio, čak mu je Davis nosio i All-Star, njegov dres, Cousinsov dres na All-Star utakmici, pošto je Cousins bio povređen, napred toga je bio poznat da dođe na All-Star, jedno se zbog te povrede tamo nije bio, a i zbog toga onako je Davis dao njemu poštovanje i sigurno Davis nije zaslužio ovaj potez. I naravno, po meni, takav neki igrač koji je toliko vredan i sve to ne treba da se pridruži najboljoj ekipi, već za sam pokuša da ih sruši. To je neko moje mišljenje i eto to samo da kažem neka dva poteza zašto je Cousins snake. Naravno, treći, manje bitan potez, to što je pljuvao Golden State. Nije se slagao sa Durantom kroz celu karijeru, pljuvao je Golden State, čak je dao intervju da nije fair što postoji takva neka ekipa, smanjuje znači ono dosta šanse ostalim ekipama, što je toliko dozvolila da se ukupi ta četvorka. Vidjet ćemo svakako, veoma zanimljiva NBA se do nas očekuje, vi pišite vaše utiske dole u komentarima, šta vi mislite oko ove cijele situacije za Cousins, ja sam pokušao da objasnim neke stvari. Po meni to je bio Cousinsov izbor, liga nije mogla ništa spričati zato što jednostavno to u pravilima ne postoji.
da tačno je NBA ima znači stvarno neka debila pravila, mnogo bolje znači pravila ima NFL. A tako da pišite mi vi vaše mišljenje dole u komentarima, hoću da čujem tu i od vas. Šta vi mislite oko cijele ove situacije, oko cijele ekipe Golden State Warriors, opet kažem ja iskreno ne hejtujem. A bilo je pitanje vremena kad se samo neki ovakav superstar da se cete ovog poteza da potpiše za neki minimalni ugovor za neku brutalnu ekipu da se njima napadne prsten. A pošto svi ti da kažem veći igrači, najbolji igrači, već imaju dosta para i sada jure prsten. I bilo je logično da se ono, nakon nekog vremena ovakva neka situacija se desi. E sad slušao neke razne youtubere kako domaći, kako iz strane, kako ono, pričaju neke gluposti. Ovo ono, znači, nemoj da slušate, znači sve to pročitajte, ako pratite dovoljno, znate svi ono, šta je pravo, šta nije, šta je okej, šta nije okej. I šta može, šta se ne može, znači nemoj da pričate neke gluposti. Znači to pričam i za vas i u komentarima i na ljude koji snimaju za YouTube. Nemoj da pričate neke gluposti ako niste upućeni u cijelu situaciju, ako ne pratite NBA, dovoljno i sve to. Kada si imao pravo na ovaj potez, meni se iskreno sviđa, to je njegova odluka, ako je njegova odluka, ako sve pravilno, sve regularno, to je onda okej. Okay. On je ispod na neki način snake V2, nije ispod fair prema nekim igračima iz svog prošlog tima. I imao neke, da kažem, čarke sa igračima iz svog tima i to je to otprilike. Svako na svoju stranu, vidjet ćemo kako će da funkcioniše, može da funkcioniše stvarno fenomenalno da pobjede Warriors i svaku utakmicu u sezoni. Nadam se da vam se ovaj klip svidio, ako jeste, obavezno stavite like na ovom klipu, pišite mi u komentarima vaše mišljenje i obavezno stavite subscribe na kanalu. A mi se vidimo u sljedećem klipu.